drago mi je da se vidimo ovako u ovom sastavu. Pa znate kako, kad počinješ da pišeš knjigu o nečemu, onda, pogotovo mi u sportu, onda te odmah svi pitaju, pa čekaj, ovo kraj tvoje karijere i tako dalje. Ne, nije kraj moje karijere, sigurno. Mi smo imali pre 3 godine, otprilike, a tako sale? Tako, 3 godine. Kad se u Njemačkoj snimao jedan deo tog nekog mog dokumentarnog filma, onda smo imali jednu ponudu te poznate njemačke izdavačke kuće Riva, da se pravi jednostavno neka knjiga, autobiografskog karaktera i tako dalje. Naravno, ja tada nisam to mogao da prihvatim, tu ponudu. Onda su oni tražili, našli su nekog svog partnera iz Beograda, neke izdavačke kuće, pa su oni to želi u koprodukciji, kako se to obično radi, da rade. Međutim, glavni junak, to sam kao ja nisam imao za to vremena, ali sam zadužio i Saleta i Bogana da krenu da napravi neki koncept, da vidimo jednog dana, možda ću da nađem vremena, pa da se malo i tom delu, ajde tako kažem, svoje karijere posvetim. Jer moja ta neka karijera i ta knjiga koja će doživjeti svetlo dana, vrlo skoro, ona se bavi i mojim igračkom karijerom i trenerskom, a ta trenerska karijera ne podrazumeva samo treniranje i vođenje utakmica i putovanja, već i jedan deo, ja bih rekao, deo gde sam ja sad manje više posvećena, to je da sva ta moja znanja i da kažem iskustvo delim sa svim trenerima u čitavom svetu. Znači, podučavam mlade trenere, delim svoje iskustvo i znanja sa ostalim trenerima i to sve radim sa velikim zadovoljstvom, zato što sam i ja između ostalog i zbog toga prosto neki trener i tako da. Tako da neka obaveza postoji, osjećaj da ja mogu nekome da pomognem, to je nešto što je verovatno što svaki od nas bi poželao da ima. Ja to sada, zahvaljujući tom godinama u sportu, ja sam igrao 15 godina profesionalnom košarku i 35 godina se bavim ovim trenerskim poslom, pa onda ljudi jednostavno koji zanima taj sport, kad se malo pitaju, oni manje više znaju te sportske rezultate i to se zna, možda samo da se klikne tamo na onaj Google i onda se to vidi. Tako da to više nije neinteresantno, nego ljudi žele da znaju kako se stiže do takvih, koji je to put, jer svaki ima neki svoj put, tako i ja. Tako da mi smo imali tu ideju iz pre 3 godine, kao kažem, umeđu vremenu, pošto sam ja imao nekoliko operacija različite vrste, ali sam sada zdrav i spreman. Sad kad me pitaju koga treniraš, ja kažem sada sebe treniram. Dolaze ovi mladi treneri, nove generacije, moram budem dobar physical shape i sad radim na sebi i polako se pripremam za nešto, za neki novi projekat i ovo vreme koje sam ja probao manje više u pripremama, da kažem, iskoristio sam da sa Savetom krenemo, da počnemo radimo tu knjigu i tako dalje. Međutim, zašto smo se baš mi ovde skupili i tako dalje? Pa skupili smo se to zato što je umeđu vremenom Boban, koji se bavi tim poslom, čuo u Beogradu da se čuo od svojih nekih tamo, kako se zove, kolega, da Pešić hoće da pravi neku knjigu sa Nemcima i tako dalje, onda se on javi kao što ti tamo da praviš, pa mi ovde Pirota imamo još bolje uslove i tako dalje, onda sam jako upošao, prileo sam tamo šta oni imaju, to je onako sve dosta kvalitetno, dosta onako impresivno, da tako kažemo, i onda smo, mi se baš dogovorili da, pošto sam ja odavde i odavde sam, tako kažem, i krenuo u moju karijeru koju sam napravio i koju pravim, naravno, i onda se to sve pomalo poklopilo, i ja sam vrlo ovako, kao kažem, ponosan i počastovan da i grad Pirot i moj veliki prijatelj Vladan prihvataju ovakav jedan projekat i da svi izguramo da napravimo nešto što je ne korisno samo za
košarku, ne samo za trenere, nego za sve ljude koji se bave i menadžmentom i koji se bave, kako mi to kažemo, leadership, kako se motivacija. Danas je mnogo pričao o samopouzdanju. Šta je samopouzdanje? Ja u toj knjizi dosta pišem o samopouzdanju. Samopouzdanje ne samo u sportu, nego samopouzdanje i u vašem poslu. O responsibility, o odgovornosti koju svi po neki, svaki na svoj način ima, i o tome pišem. Jer u trenerskom poslu najveća privilegija, najveća naša privilegija u trenerskom poslu nije što obučavaš, nego što nosiš odgovornost za nekoga. Zamislite da dobiješ tu privilegiju da nosiš odgovornost. To su znači samo neki izabrani ljudi, ali nije baš sve jednostavno i ne završava se na tome što svi mogu da preuzmu odgovornost, naravno. Ali je pitanje kako tu odgovornost stavljaš u nekakav rezultat, u nekakav doprinos i tako dalje. Tako da, Saša, ja i naravno Boban, uvek smo se, kad smo razgovarali oko toga, dobro, ko će to da čita i tako dalje, ja mogu to, ja da mogu da krenem u taj projekat, ajde da radimo i tako dalje, ali ko će sve to da čita? I onda sam ja, pošto sam ja mentor FIBE, u stvari od FIBE to sada i krenuo. Tako je, FIBE se prva i javila se tamo. I pošto sam ja mentor FIBE, za školovanje tih svih trenera u čitavom svetu, onda sam ja njima rekao, ok, ako hoćete da ja malo tu uložim svoje vreme i da dam neko svoje iskustvo, onda vi napravite putem e-maila i pitajte sve ove trenere u svetu šta bi prvo hoćeli oni da im ja pišem knjigu, a drugo šta bi oni volili. To je onako bilo jedan fantastičan odziv. Jednostavno onda više nije bilo, kako se to kaže, onda više nema više razmišljanja nego sedi i počne da radiš. I mi smo poprilično uradili, ali došli smo danas da to na neki način ima zvaničenje.